predstavimo našu akciju Svi za Anastasiju. Učenice naše škole, koja je treći razred i boluje od retke bolesti aplastične anemije. To je retka bolest krvi. I mi smo odlučili da se pridružimo akciji Svi za Anastasiju kako bismo skupili novčana sredstva koje su potrebne za njenu lečenje. Pa bismo želeli da i vas uključimo u akciju, da u vašim školama pokrenete i vi tu akciju kako bismo što pre skupili novac koji je potreban za njeno lečenje.